Tekuća jesenja sezona koja je na isteku jedna od najgorih i najtežih u istoriji futbalskog kluba radnički. U poslednjem kolu Srpske ligi Istok, Beli u nedelju dočekuju odličnu ekipu budućnosti iz Popovca. I pored tri vezana poraza, trener Belih Marko Vidojević je optimista i veruje da njegovi puleni pobedom mogu da se oproste od ove sezone. Neće biti ni malo lako jer nam u goste dolazi ekipa budućnosti koja ima kvalitete na svim nivoima jedan kontinuitet, ima jedan isti tim koji je ovaj slabi samo Stojkovića, međutim taj Branković se tamo ovaj pojavio ove godine igra odlično drugi strelac je lige i nadomestio taj odlazak Stojkovića u Vlasinu, znači jedna ekipa koja dugo igra zajedno, je odlična srpska ligaška ekipa, tu nema dileme i nisu sigurno ni prošle ni ove godine slučajno tu u, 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 u samom vrhu tabele. E, I sve to negde nas tera na neki, ne na oprez, nego jednostavno na, neko, na neke, to su neke činjenice koje, koje znamo i na koje smo spremni, a to da, da li možemo doći do pobede, ja sam siguran da možemo i ovaj, možda zvuči malo, malo, ne znam kako bi to karakteriso sad u ovim momentima kad imamo tri vezana poraza, ali ja razmišljam tako, mislim, nema, nema, nema razloga da bude drugačije, moramo dati sve od sebe, moramo se prenuti, moramo možda ići negde i preko svojih mogućnosti u ovom momentu, da bi tu utakmicu dobili, opet mislim da moramo imati veću želju i veći motiv, baš zbog toga što imamo neku seriju za sebe koja je najlože rečeno jako loš. Ne pamti se da je futbalski klub radnički na jednoj zvaničnoj utakmici u protokolu imao samo 15 igrača kao protiv činje u trgovištu. Situacija je sada tek nešto malo bolja. Bolja za Sekulića koji se vratio posle tog potresa mozga i te pauze koje imao i bolja za Ristova koji je odradio kartone. Ovi drugi momci su tu koji su bili na raspolaganju i tamo, eto, to je trenutna situacija. Ovaj, ono što ja, nažalost, moram da konstatujem da postoje da postoje neki, neki likovi koji su u stanju da napuste ekipu 7 ili 8 dana pred, pred kraj sezone, mislim što je po meni pre svega neljudski, a da ne pričamo nekim drugim stvarima vezano za sport i za neku, za neku ambiciju i što je najcrnije, što su to, to, to momci koji su dva ili tri ili četiri puta, ne znam koliko, nosili dres radničkog, koji očigledno ne osjećaju ništa, koji ovaj, i, i s te strane sam jako razočaran i s te strane sam tužan, a tužan po znacima navoda, ali ovaj, a, imamo Apostolovića koji je dve, tri nedelje trenira pet dana, pa šesti dana da igra, pa tako u krug, mislim, to su neke stvari. Meni, meni nezamislive i meni nepojmljive i neke stvari s kojima se ja nisam susreto, ali eto, nažalost, susrećemo sa svim tim stvarima, moramo ići, moramo ići u korak s tim, moramo naći rešenje, ovi momci koji su tu, koji a, su su izneli veći deo i koji će iznati ovaj, i ovo poslednje kolo, nadam se da će to raditi na neki e, dobar način i da ćemo bar pozitivno završiti ovu sezonu koja je daleko bila od dobre. Ja. Utakmice Radnički budućnost Popovac igra se na gradskom stadionu u nedelju od 13 sati. Snimak celog toka susreta je iste večeri na našem programu od 21 sat.